Gledaoci, dakle, sa mnom, pa moglo bi se reći, san od gosta za ovakvu emisiju. Bez ikakve konkurencije, najveća tabloidna zvezda na ovim prostorima, a nije Kija Kockar, nije ni Luna Đogani, nego Dragan Đilas. Dobrodošao u 400 stepeni, čoveče. Voljete naš... Svake, ne, vidi, on se već dovatio ovde. Daj mi, nemoj, čekaj, pa idemo lako redom. Uhvatio se za Informer od subote i za Alo, kojim ćemo i krenuti naše putešestvije. Dakle, čoveče, ti si sve prisutan u ovim novinama, nazovi novinama. Svuda. Znači, svi su Đilasovci, sve je Đilasov, čak vidjet ćeš u jednu trenutku maketa vešala koju je nosio Nogo, odmetnuti Dverjanin, je isto Đilasova maketa vešala, totalno ludilo. Pa jeste ludilo, znači, ja sam to shvatio kad sam jednom došao po dete u školu i prišla mi jedna baka, vodila unučicu od dve godine i kaže, možeš samo se upoznati sa mojom unukom, sad pazi, ovo, tek je prohodala, naučila neke reči. Ja kažem, mogu, naravno, ali mislim, šta je ideja? Ona kaže, pa znate, ona uči nove reči, sada uči reči u stvari. Pa mi je lako objasnio, pokažem, ovo je čaša, ovo je televizor, ovo je, ne znam, majica. Ali ona čuje stalno Đilas, Đilas, pa pita šta je to Đilas. I kaže ta žena, detetu, evo, ovo je Đilas, to je jedno biće. Tako da... Oni imaju tu, naravno, naredbu od Aleksandra Vučića da svaki put kad se pojavi bilo ko iz opozicije i bilo šta, uvek je negativno, naravno, piše Đilasov, taj. Tako da, svi su moji, nema niko da nije moj, sve što se desi, to sam ja iza toga. Čekaj, stani, da, jasno je to, ali s jedne strane, ako gledamo ono što nam se dešava kao seriju o Supermanu, a Superman je jakako Vučić, onda mu ti dođeš kao onaj... Super villain. Ali zaista, znaš, kada čitaš Đilas, pretvara se zaista da li on postoji, šta on radi, znači punje love, imaš nešto između, imaš pare, onda ko zna koliko imaš, sve ja ovde, šta čitam, čoveče, imaš Grigorija, čoveče, i njega imaš, podrume, naoružanja, ko zna koliko, špijune na sve strane, prisluškivanja, ovo, ono, Bastaća šalješ svako malo da pravi rasulo po gradu, hoćeš da ubiješ zajedno sa Bastaćem Vesića. Znači, mitsko biće Dragan Đilas i s jedne strane, ajde, u stvari, stići ćemo do toga, imaću baš lep šlagvor, da krenemo mi od Đilasovi, Grigoriju nude fotelju vladi, znači nije zezanje, ali od srede, evo ga odmah na naslovnoj strani. Eto, to ti je to. E, ovo je politika da se čovjek prekrsti levom i desnom, to su ti narodski nadnaslovi. Bojanić bio u zatvoru u Austriji, dobro ne, Karapandžo ojadio i Privrednu banku. Znači, Jašu Karapandžu... Dobro, znači šta, svako ko kaže neku reč protiv ovog režima, on će završiti u tabloidima. I ja sam to pokušavao ljudima iz Evrope da objasnim još pre 7 godina. Imao sam jedan sastanak tada i sa ljudima iz State Departmenta Amerike i rekao njima, ljudi, pustite mene, ja sam tada bio predsednik demokratske stranke, lider najveće opozicijne stranke koja je imala 16-17% glasova. Ajde nam pomozite, zaštitimo ove ljude, jer ako neko nešto kaže kao kritiku, ako nije političar, on završi na naslovnim stranama tabloida kao lopov, pedofil, kriminalac. Dajte njih da zaštitimo. Pozivu, profesor Karapandža razotkriva plagijat Siniše Malog. I zato završi ovde. Ja sam tad njima rekao, slušajte, ako taj najpametniji deo Srbije, najobrazovaniji, najnačitaniji,
ako oni učute, onda ovo društvo više nema budućnost. Pusti političare. Oni su mi rekli, pa mi ne možemo da pomognemo. Mi danas, jedna godina kasnije, imamo zemlju koja je uništena, imamo ljude, obične ljude koji više nisu ono što su bili, koji jednostavno po tim pritiscima se povijaju, ne smije da kažu šta misle, ostaće bez posla, znači odustaju od sebe. Pazi ti tekst, Đilosovi spremaju, sad sam ja morao da prelistam spremajući za ovu emisiju s tobom, pošto ja ne čitam te stvari zaista, ovo je vratno mi poludo. Malo pre kad smo pričali, rekao si da si čuo za vest da je neki u Bosni silovao, pa zadavio... A to sam vidio na Twitteru, mislim. Na Twitteru si. Ja sam vidio nekim od ovih novina i mogu ti reći, nisam stavio u plan ove emisije. Vladika Grigorije, znači shvatio sam neko napisao na Twitteru predloge vlade i odmah je to Đilas. Đilasove face koje ovi stavaju po novinama nisu, evo ga, opet ovde. A to je još koliko toliko. Ovo je još i okej. Ovo kao razmišljaš, vi ovde faze, razmišljaš koga ćeš da staviš u vladu. Znači, cijela poenta ovog teksta da spremaš Grigoriju ministarsku fotelju jeste zapravo jedan mim, ja bih rekao da je to mim, pojavilo se na internetu, kakva bi mogla da izgleda Đilasova vlada, predsjednice vlade Marinika, Danica Popović ministar ekonomije, Majić ministar pravde, Teodorović ministar saobraćaja i infrastrukture, Srbijanka ministarka za obrazovanje, ko ministar informisanja, Koraks i Petričić, Jovo Bakić ministar za rad i socijalna pitanja i tako dalje, Duda Ivković ministar za sport i ono, ovo je... Pa nije loša vlada. Dobra vlada, bre čoveče. Ako ne... Prvo, jel su ovi normalni, zar nije ovaj svemogući čoveče, ti ideš u bojkot, oni ovde tebi prave vladu već. Nije loša vlada, pazi. Vlada ima zaista ljudi koji zaslužuju sve pohvale. Ono što sam ja vidio dok sam čitao... Fali Nenad Kulači negde tu vlada. Apsolutno. Ajde, molim te, stvarno neozbiljni ste. I sad ko ja kažem ovde, on će da bude generalni direktor RTS-a, sutra će izaći u Informeru, evo Đilas prema Kulačinu, obećava mu funkciju i tako dalje, i tako dalje. Ali pazi kako ovde piše. Miodrag Majić, ministar pravde, a u zagradi sudija koji je oslobodio silovatelja devojčice. I sad to neko pročita, razumeš i kaže, vidi ga broj Majić, a pročita 40.000 ljudi ovo kupi, samo da znaš. Pročita 100.000, čita da je Majić u slučaju koje je silovo dete. Ja ne znam da li je tvoja strategija da ih ignorišeš dobra, zato što ovo, brate, kupi nekoliko desetina hiljada ljudi, čita i odabere da u to vere. I šta možda bude... Dušan Teodorović, akademik poznat po ekstremnim stavovima. Pa mislim, u čemu ekstremista? Ekstremista, bre. Pa da. Piše, bre, pesme za decu, izašle mu malom arhipelagu. A Grigorije će bude ministar za verska pitanja. Čovjek, vladika, mislim... Pa ja mislim da je to uvreda za njega. Vidi ga, onaj Grigorije hoće da se uvali u vladu. Neshvatajući da čovjek ima mantiju da ne može da sedi u vladi, mislim, da je svešteno lice, mislim. E, a čekaj, imamo ovde na drugoj strani. Vučić, sudija promenio pravila, počelo je kukumavčenje, moramo da guramo dalje, oprostio se od Mogherinijeve tako što je dao cveće i bezobrazno dobacivao kad se ljubila s Tačijem, a Junkeru je dao... Ni manje, ni više nego vinjak, baš se usrećio Junker. Kako se tebi čini oproštaj Firera Vučića od sadašnje Evropske komisije? Ja moram da ti priznam da ja ne pratim previše aktivnosti Aleksandra Vučića. Vidu si kako dobacivo. Pa evo sad to čujem da dobacivo, zato što ja smatram da mi, kako ti kažem, mi u ovoj zemlji, evo taj Pink recimo, pošto, šta se desilo? Ovo što ćemo mi danas da listamo, to su znači štampane izdanje. On je čovjek koji 7 godina Pink pretvorio elektronsko izdanje Aloa, Informera, Telegrafa i time pojačao uticaj na sve to. U sve to Pink ima 2 reality. Jedan reality je Zadruga, a drugi reality je Vučić. Pošto Vučić je 10 sati dnevno na Pinku, 4 na O2, na Prvoj, na RTS-u, znači on je jedan najveći reality ovde. Mi sad stalno nešto gledamo šta on kaže, priča, on svaki dan priča neograničenu količinu vremena, onda mi to komentariš. Išao Vučić da se oprosti od Mogherini. A izvini, a šta kog bre, boli ovo da li se Vučić oprosti od Mogherini ili ne? Zato što, sad ću ti reći, ovde su stavili ovu slikicu gde je dao ovo inače grobljanska suza cveća, ali mislim da je i to manuo. Dakle, dao je ono kao suzu za parastos. Fora u tome što je bio skandal. Bio je skandal zato što je bio snimak na kome se
Mogherinijeva pozdravlja sa balkanskim liderima. A, to što je rekao Tačiju da se s njim više ljubi. Pa to, ona najviše voli da se... To su Vučićeve fore. Moraju da shvate da on, njegov humor nije, razumeš? Njegov humor je neshvatljiv kao i on sam. Tako da, tu nema pomoći, mislim. Mali primio... Ali on je duhovit stalno. Zato što on stalno nešto kaže i to kao sad će izlazimo nogice u kinu, one pileće, pa onda dve godine... Ili jedna nogica izvezena u kinu da imaš podatak. Ma papke, papke. A ona, pa 300.000 svinja će da bude u Srbiji 2015. od tenisa. Nijedne svinje nema, naravno. Pomrlo od ove svinjske kuge. Ma da, evo mu Badala otvara fabriku čipova, 4 milijarde, ništa. Evo finska Sisa dolazi u FAP da gradi kamione, ništa. On čovjek je jedan beskreno duhovi čovjek, mislim. Tako da, jedan komičar u stvari, samo što ima te medije, pa... To se pokrive, idemo na pogled sad, Raša Karapandža, najveći lopov, mislim. Raša, ne, nije najveći, nego kao superhik. Posle mene, izvim. Da, Raša Karapandža kao superhik, nećemo uopšte ovo da čitamo, neću, podržavam baš sad svako sranje, ali Rističević, Marijan, upozorava televizije N1 i Nova S rade na crno u Srbiji. Da imamo kako je to... Na kakve veze ima, ako sam rekao Marijan Rističević, sad to mi... To sigurno ima genijalno obrazloženje. Evo sad ćemo da vidimo. Za mene je iznenađenje da REM ne želi da poštuje zakone Srbije da se ponaša kao advokat tih navodnih prekograničnih kanala. Za mene je to strana televizija. Mogu da emituju šta god hoće, ali ja ih molim da se registruju. Znači, ide izborna kampanja, te strane televizije će emitovati informativni politički program koji će biti isključivo vezan za Srbiju, kuka Rističević. Mislim se u stvari više da možda iskomentarišemo Rističevića kao takvog, ali nećemo. Zaključio sam da je u stvari mogu bolje uraditi ovo. Idemo na Kurir. Kurir je onako malo laganiji. Prvo, ovako preko face Jelena Karleuše našao se... Gde si mi, Nuši? Nuši je otišao negdje. Ostavio nas da se zezamo. Dakle, imamo ovde Svetoga Luku, da se zna da nije noć veštica, nego Sveti Luka. Treba se mi da mi Svetoga Luka... Ma ne, zezam se, u redu. Pa Sveti Luka, nije bitno. Sad tu deca što nisu naučila zbog tebe, Nuši, da se slavi Sveti Luka, a ne noć veštica, ništa. Ali ima dve stvari, dakle, ovde. To je Vučić ima plan B. Prilagođavanje promenama koje diktira Brisel. Adaptacija. Šta je plan A? Plan A je bio da uđemo u Europsku uniju, a plan B, sad pošto ne možemo uđemo u Europsku uniju, Balkanska unija kao priprema za EU, nešto što je ideja Emanuela Makrona, to je bilo jasno kao dan, ali ovdje naravno mora ipak da se predstavi kao Vučićeva ideja. Ajde reci mi u stvari kako se tebi čini naš odnos prema EU integracijama. Pa sad, ja ne mogu da ti pitam nevezano za ovu vlast, pošto nas ona vodi u Evropsku uniju. Pa kao što nas vodi svuda, tako nas vodi i tamo. Znači, u Evropsku uniju ne idemo uopšte. Mi smo udaljeniji od Evrope nego pre 7 godina. Čovjek izvrši reformu medija tako što je sve to se desilo s medijima što se desilo. Znači, imaš elektronska izdanja tabloida na televizijama. Za 4 godine na televizijama komercijalnim sa nacionalnom frekvencijom nijedan lider opozicije nije gostovao, to je fascinantno. A ja stalno govorim podatak koji je za mene isto bio malo šokantan. Da za 30 dana, 15. juli, 14. august, Vučić na nacionalnim televizijama svih 5, 798 puta glasom, stasom, izjavom ili bilo čime, 26,4 puta dnevno. Čovjek je fascinant. Kulačin gleda svaku emisiju i brojiš mu štopericom. Kad govorim o ovome, ja sam pre 4-5 meseci došao s idejom da nema potrebe, postoje ove granice između nas, Makedonije, Crne Gore, pa sad neko dolazi iz Mađarske, pa čeka gore, pa onda čeka opet između nas i Makedonije, pa onda čeka Makedonija, Grčka, rekao da ubacimo tu jedan sistem da ljudi slobodno putuju, da ne čekaju kamioni više po tim granicama i tako dalje. Onda to Vučić uzeo, podmah to nazvao nekom Balkanskom unijom, ne znam. Što naravno opet neće ništa bude od svega toga, pošto te ideje u ovom trenutku nerealne, ali ono što je činjenica jeste da su tenzije kako u Srbiji, tako i u regionu ogromne. To svi vide, mislim. Mi bi vjerojatno zaratili kad bi imali sa kim da zaratimo, da bi on ostao na vlasti. Ali nemamo sa kim, pa eto, imamo taj neki mirni rat koji trenutno postoji sa Hrvatima, Albancima, Makedoncima, Crnogorcima, gore-dole.
super smo sa Mađarima i to je to. I sa Federacijom BiH smo u problemu, zna Bakir Izetbegović. S Mađarima smo neviđeni, ali ko uđe iz Mađarske u Srbiju ili izađe iz Srbije u Mađarsku za kraće od 2 sata, taj je srećan čovek. Ali saradnja nam je neviđena, super sarađujemo. I sa Bugarima super sarađujemo, ali vidjet ćemo u što se to pretočilo tokom nedelje. Ali moramo da popričamo o bojkotu. Dakle, bojkot izbora je nešto što je poteklo iz Saveza za Srbiju. Vi ste se u Savezu utrkivali ko će pre da proglasi bojkot, iako izbori još uvek nisu ni raspisani. Ne zna se da li će biti istovremeno republički i lokalni. I postoji par pitanja, osim onih pitanja šta dan posle bojkota ili tako dalje. Ja bi tebe zapravo pitao, znači ima ljudi koji drže tezu da ti forsiraš bojkot kako bi u stvari, pošto jedini imaš love u opoziciji, ove ostale koji nemaju love, kad ostanu bez ikakve love iz budžeta, poništio i da lepo Savez za Srbiju, odnosno SSP, ostane glavna opoziciona stranka, ako ne i jedina. Ja moram ti kažem da trenutno što se tiče Saveza za Srbiju, nijedna stranka, osim Dveri, a to su im onda opljačkali te pare preko ovog višeg direktora, dobija nikakve pare iz budžeta Srbije. Znači, ajde da pođemo od toga. Znači, Narodna stranka nema nikakve pare iz budžeta Srbije, jer nije učestvovao na izborima, nije imala listu. Demokratska stranka ima račun koji je u blokadi. Dveri su neke pare dobijaju, ali su im pokupili, to smo vidjeli i po sudovima. Ovi ostali, mi isto nemamo nikakve pare. Znači, to već sada se ove stranke ne finansiraju iz budžeta, nego se snalazi kako ko može i šta može. To je broj jedan. Isto ni PSG nema pare iz budžeta jer nije učestvovao na tim izborima. Dakle, to je jedna samo priča koja... Čekaj, PSG, vidio sam da si bio sa Sergejem pre neki dan, jer su oni sad pri bojkotu. Ono šta, oni ljudi dalje misle da ima mogućnosti da ova vlast prihvati zahteve, da dođemo do nekih normalnih izbora koliko je toliko i onda svoju odluku vezuju za tu stvar. Ja mislim da nema nikakve šanse. Ti znaš moj stav. Ja sam smatrao da treba još 1. jula mi da kažemo ljudi ovo više nema veze, nema vremena, jer ljudi neće da shvate neke stvari. Mislim, evo, mi čitamo se ovo, pričamo o svemu tome, ti sad čitaš to, tu ima sad neke stvari koje deluju kao ozbiljni tekstovi, onda imaš ova ludila. 80% Srbije ne bi ljudi znalo kad bi Vučić pao s vlasti da je zaista pao. Pošto, mislim, ovi ne bi to objavili. Ali bi objavili da je Majić oslobodio silovatelja devojčice, da je, ne znam, Bastać tuk ovoga vijačom, da je Karapanđa neviđen lopov, da je Danica Popović plagijator, pazi, ali Siniša Mali nije plagijator. Stefanović je votac, nema veze sa oružjem, niti Stefanović, mislim. Oni su skromni ljudi. Vučić vozi Škodu staru 13 godina, pa više mu vredi jakna, ona Loro Pjana od te Škode. Čekaj, da ti objavio, izvini, prekinući. Objasnio, dakle. Ajde, da samo idemo u jednu, znači suština bojkota je u stvari selidba borbe, političke borbe van institucija. Znači, mi već nismo ljudi u institucijama. Kakvim institucijama? Znači, da bi se borio u institucijama, institucije moraju da postoje, ali tako? Šta ako se bojkot završi na sledeći način? Završi se bojkot, jer vidim da je plan posle bojkota, idemo svi na ulici, ima sad da ih nateramo da budu... Ali ja ne mislim, Marko, ja ne mislim da ćemo sad mi posle bojkota svi na ulici. To je broj jedan. Ne mislim ja. Znači, suština ljudi bojkota je da ne prihvatiš, da učestvuješ u nečemu što je besmisleno. To je neki naš način otpora svemu tome. Ne da bi se neko po ulicama jurio, ubijao, otimala vlast, pošto to ne može da se desi, to nije realno. Nego jednostavno kažeš, mi neće budemo deo toga. Ako neko misli da u Evropi, jer Srbija ipak jeste Evropa, mada ovi Evropljani nisu baš pretravno srećni s tom idejom neki, da možda postoji parlament u kome jedna stranka ima 80% i nema opozicije, ja tvrdim da ne može. Ako neko misli da mi treba da učestvujemo na izborima, da bi uzeli 70 poslanika, da bi Vučić izašao ono veče i rekao najveća pobjeda do sada u istoriji srpske, ja sam najponosniji na ovo, uzeli smo 150 poslanika i sledeće 4 godine će biti ovako, ja mu to neću dozvoliti. I ja na tim izborima i mi nećemo učestvovati. E, a zamisli ovo, pobedi on na izborima sa 80% ili ne znam koliko posto, dobije mogućnost da dvotrećinskom većinom menja ustav, ne mislim na Kosovo, nego mislim na reforme pravosuđa po kojima ono može za jedan dan da promeni ustav, drugi dan da smeni... Ali on to sve može i sad uraditi.
da može da smeni baš sudija. Evo vidjet ćemo, ovdje ima presuda u Informeru u tvoju korist. Oni ljudi imaju dve trećine danas vlasti u parlamentu. Imaju, ali imaju s Ivicom Dačićem koje, evo vidjet ćemo u Informeru sad sa tobom u ekipu. Ma nemoj zezati. Čekaj, ali pazi, ne, samo uzmi ovu, znaš kakav je Vučić, nije baš normalan. I sada završe se izbori i on takav kakav je, kaže, služaj, smenjuju one sudije, daj, evo imam spisak sudija koje da postaviš, a onda sutra imam spisak od njih 200-300 koje treba pohapsiti preko noći, onako erdoganovski. I? Pa šta i? Pa ćemo u šumu onda. Pa onda ćemo da vidimo kako ćemo se boriti protiv toga, ne moramo baš sad... Šta bi bilo kad bi bilo i tako da... Pa nije, ali znaš, nije to šta bi bilo kad bi bilo, to je neki onako... Ali ljudi, moram shvatiti jednu stvar. U ovoj zemlji će stvari eksplodirati. Ne zbog mene, lidera Saveza, PSG-a, nego što će narod jednom trenutku da dođe do ovde i da kaže ne može više. Ali ono što moramo shvatiti, ljudi kažu, vidi u Rumuniji, organizovan je dobro protest, izašli ljudi, pala vlada. Dve stvari. U Rumuniji je demokratska vlada, koja reaguje na to što se skupi ne znam koliko desetina ili 100.000 na ulici. Druga stvar, u Rumuniji svako može dađe na ulicu bez posledica. Ovde ljudi ne može, mi se pravimo ludi. Ovde ljudi ne smije da vam priđu, zato što se plaše kako će sad sutra biti sa njima. Znači, to vam govore razni prijatelji, saradnici, gde god odete, njihove priče, sad nam je sin dobio posao, ako mi priđemo, ostaće bez posla. Znači, zbog toga nemate tu vrstu građanske neposlušnosti, jer se ovde svaki oblik građanske neposlušnosti kažnjava ugrožavanje vaše egzistencije. Pa kako onda može da uspe bojkot kad ima tolika većina preplašenih? Ali nije uspe bojkot o tome koliko će ljudi izaći na tim izborima. Pa mi nemamo kontrolore, možda upiše koga hoće, kakve to veze ima. Znači, uspeh bojkota je to što će postojati deo ljudi, mi ćemo znati, oni postoje koji su rekli ne. To što neka opozicija kaže da, nama je bilo lakše da imamo po 10 poslanika, 10 plata, 25.000 evra mesečno od države za to, ali ne, mi ćemo se skupiti, pa ćemo jednu kancelariju svi zajedno, pa nema kola, nema vozača, nema ovoga, nema onoga, malo ćemo da se tu, kako se kaže, stisnemo, brate. Nije to tako strašno, verujem. Dobro, idemo znači na ulicu, a posle ulice u šumu da beremo pečurke. Pa dobro, šuma je jedna opcija, ali nisam previše za nju. Da posmatramo veverice. Ali evo ti kaži jednu stvar. A ljudima to deluje kao da će ovo da traje još 100 godina. Ja znam šta ti mene pitaš i o čemu mi pričamo. Ja im stalno kažem istu priču, ovi stari se sećaju. Dva dana pre nego što je pao Berlinski zid i pao komunizam u Istočnoj Evropi. Koliko ljudi, evo, tu isto u Istočnoj Evropi je verovalo da neće komunizam vladati još 1000 godina? Pa ja mislim 1%. Kad je Milošević pao s vlasti, koliko ljudi je mislilo pre toga, ja sam prvi mislio, ovaj će da vlada dok je živ, brat. Kad je pao s vlasti, sutra su svi rekli, kako je moguće, ovaj vladao, pritom on ima neke ozbiljne tipove oko sebe, ovaj nema nikog, ovaj ima Nebu Štefanovića, Vulina, mislim, ove neke nepoznate ljude. Batu Santos. Pa da, Batu Gašić je najjača fora, izađem ja u četvrtak, evo ekskluziva, i kažem da BIA ima sponzore i da je jedan od sponzora Knez Petrol i pitan da li će sad ovi iz BIA kad nas prate, ovaj nositi na majicama reklamu Knez Petrol. Ljudi kažu, ma da li je moguće, ja kažem, pogledajte, dan BIA, zahvaljuje se donatorima. U petak uveče treba da bude večera sa donatorima BIA i sponzorima, međutim, posle mog tog, jeli, je večera otkazana. Propastio su im zezanje, čovječe. Propastio su im zezanje, iće, piće i to. Mi živimo u zemlju koje tajna služba ima firme, donatore, pri tome vlasnici firme osuđuju na zatvor. Pa to nema nigde na svetu. Evo ga, jedan dečkić kaže, i sam mogu do cenzusa, možda ti je poznat, predsednik Spasa, Aleksandar Šapić. Ovo je jedan kratka ispovest o tome kako su krenuli pa propali pregovori između Spasa i DSS-a. Ne kaže on decidno da li hoće ili neće na izbore, nego vidjet ćemo ako budemo izlazili. To je tvoj bliski saradnik bivši. Kako ti se čini njegov politički angažman prvo... Dobro, Aleksandar Šapić ima svoj put i on se drži toga. Vodi opštinu Novi Beograd. Pobedio je na tim izborima pre 3,5-4 godine tamo ubedljivo. Znači, ja to radi dobro posao, čim su mu toliki ljudi dali svoj glas. Ima neki svoj pravac, nije se dogovorio sa DSS-om, koliko shvatam, izaći sam na izbore. Ja mislim da nijedna od opozicijenih stranaka u Srbiji od ovih koji razmišljaju o tome da li će izaći ili neće izaći, ne može dođe od cenzusa. To je moje mišljenje i ja stojim iza toga. Šta će ljudi odlučiti, to je njihova stvar, mislim. Kako
A dobro, kakav ti je ovaj osjećaj ovako kada vidiš Najbolje Šapića? Najbolje mi je kad ti baciš ovo, taj osjećaj mi je fenomenal. Pa dobro, to je sastavni deo emisije. Jer sad dolazim ovaj hardcore. Ovo su bili ovi dosta pristojni za početak. Lagano uvertira. Da, sad idemo ove prave. Danas poklon, kaže Srpski telegraf, a to je moj kum Bastać, a ne, srpski kuvar. Moj kum Bastać me tuko jer mu nisam dao pare od reketa, dakle sad da ne žvalavimo ono sve, čuli smo već sve o toj priči. Jesi sedeo nekad, jel te vezao Bastać neki put za stolicu? Kaže, slušaj, daj da sedem mi na sastanak, ali prvo te vežem. A nas trojica se vežem, pa će vidimo dalje. Da se igramo jedne igrice. Dođe sa onom vijačom i ovako. Strašno je to da mi živimo i šta ljudi rade. Gledaj, sve sami dokazi. Dođi, Nuši, da vidimo. Evo dokaz. Pazi kako srpski telegraf izvodi dokaz. Ajde. Daj ga, Nuši, vam. Evo, tu gde mi je prstić. Bastać, lešnjak. Onda dalje. Bastać, čekaj, da, nikako da, op. Bastać, lešnjak. Bastać, lešnjak. Znači, tri fotografije na kojima je dokaz, ono čovjek je venčani kum. Dakle, ovo se desilo dan pošto je Bastać se pentrao po onom vijaduktu tamo po Grdelici, rizikovao život da bi skinuo onaj prokleti pano konačno svetlosti na kraju tunela. Ali šta je tvoje, kako ti komentarišeš ovu aferu? Kako to da izvuku odjedanput u tabloid venčanog kuma Bastaćevog i da krene sada priča bez ikakvog dokaza, nego samo ja, mi seli, evo ja seo malo pre sa Đilasom, zavrto mi ruke, tero mi da pričam o onom što je silovo kozo. Ali mi je dao ovih 620 miliona evra što je ukrao, tako da je u redu. Da, i kovertu sam jednu zaboravio da mu dam, znaš kako je bio oštar. Dakle, šta je ovo? Ovo nisu druga, treća strana i naslovna. Ovde ima i četvrta strana na koju ćemo stići posle svog komentara. Ja mislim da je suština u četvrtoj strani, ako mogu da ti dam. Da dam predlog ovoj demokratskoj emisiji. Srbija bi propala kad bi vladali Đilas i mafijaši, kaže Vučić, o Lešnjakovoj šok ispovesti. I sad kreće Vučić tu da, evo Dragan, ja sam povlačio da je Dragan Đilas. Interesantno je to da se Dragan Đilas nije ogradio od kriminalnih radnji koje se dovode u vezu sa njegovim stranačkim saradnikom Bastaćem. Kad su počeli protesti u decembru prošle godine, znao sam da iza toga stoje Dragan Đilas, Obradović i Jeremić, ali nisam dovoljno ukazao na to o čemu je reč. Pocenio sam potrebu ljudi da je neko, vešala ne mogu biti maketa, vešala koja... Ali Beograd na vodi može. Opasne pretnje. Protest na Terazijama i upad Đilasovaca u RTS. Evo čuvena motorna testera i naši drugovi fantomi. Fantomi, da. Koji su se malo... Najsmešnije je bila ova žena što je njih pustila iz pritvora, koji su njih dvojica, znamo ih i ti ja, objašnjavali šta su oni i što nose testeru. I ona žena ih je gledala ovako i mislila šta sam ja Bogu zgrešila da ova dvojica ludaka zapadnu meni. Sad ih osudi kad svi znaju da kakva pretnja, kakve gluposti imali ljudi, onaj happening svoj, mislim, pa ovaj Uno testeru, mislim, minja, besmislana. Sve su oni to nafilovali tu, ali tu postoji jedna... Ajde spojimo ovog Bastaća i ovog Vučića. Ajde. Ne mislim, bukvalno. Mislim, da bi ga Bastać vezivao, da ne ulazim u te delove. Unese vijaču i skrene vijača da radi. Inače, Marko Bastać, kad ga vidi čovjek, shvati da je jedan ozbiljan rmpalija koji možda prebio smoricu jednom rukom, pa možda ih veže bez problema. On ih je na foru vezao, kako sam sva. Znači, ljudi, postoji posebna služba u okviru BIA, malo BIA prati, malo MUP, i posebna služba koja pakuje sve te stvari, snima sve to i pušta sve te informacije, direktno šalje tabloidima, kad treba da se pojača Vučić, se tu dodatno pojavi Nebojša Stefanović, tako dalje. Znači, oni izađu sa snimkom tog nesrećnog čoveka koji je pobjegao iz Srbije, godina nije bio tu, jer je dugo par nekim kriminalcima tamo po Dorćolu i tako dalje. Vjerojatno su ovi to završili sad, mislim, da više ne duguje. Onda ispriča da je s Bastaćom, ne znam šta radio, ga je tuko 15 sati po glavi, ali da nisu ostali tragovi, to je najbolje da nije ni ženi prijavio i tako dalje. To je nebitno. Sad se to pusti priča, Bastać i mi smo batinaši, a sad će dalje krađa sistemska i tako da. Ali pazi kako ti izgleda. I onda izađe Vučić na Pink. Bude gost u nacionalnom dnevniku, koji traje, kao i svaki dnevnik, 30 minuta. On bude gost 68 minuta. Sad ti mi ne objasni kako 68 minuta stane u 30, pa nikako. I onda on kaže,
Nema ovo veze sa mnom, naravno, ja to nisam ni znao. Evo, baš kad sam ulazio, sreo sam Željka Mitrovića, on mi ispričao strašne stvari što ima u tom snimku, a snimak je već montiran za 10 uveče. I ne bi ja dotičan na tužilaštvo, znate, ali očekujem da oni reaguju. I ne bi ja ništa da kažem, a to je Đilas, evo su obični mafijaši, mislim. Da vam prevedem ja na srpski jezik šta je rekao Aleksandar Vučić na Pinku. Rekao je da. Ja, Aleksandar Vučić, sam rekao, aj sad nađite tamo što imate Zog Bastaća, odvalite ga od života, pošto maltretira Vesića, meni skida to, pravi mi stalno neke budalaštine, to me mnogo nervira. Da, ja, Aleksandar Vučić, sam gledao taj film, rekao sam, odličan je film, dobro ste ga snimili, pustite ga na Pink. Da, ja, Aleksandar Vučić, sam rekao, ajmo sad tužilaštvo da reaguje. Da, ja, Vučić, odlučim da ćemo ga hapsimo, ćemo ih maltretiramo ovako sa strane. Da, ja, Aleksandar Vučić, govorim da su propale narkomančine i ostalo. Da, ja stojim iza svega toga. E, to je rekao Vučić nama u toj emisiji. Pazi ovo. Kaže, da, ja, Aleksandar Vučić, kažem, sad, ali zaista kaže, sad mi je jasno zašto optužuju ambasadora Palestine ili bilo koga drugog, zašto traže kriminal u srpskoj poljoprivredi. I tu se vidi u toj jednoj reči Palestina ono što njega u stvari čačka, a to je... Drugi faktor remećenja njegovog mirnog sna iz tvoje stranke, to je Marinika Tepić, koja je poslednjih dana počela ozbiljno da se bavi prvo tim Palestincima sumnjivim koji žive na Dedinju i očigledno su upetljeni u trgovinu oružjem, ali i postavlja pitanja o radnicima ambasade i ambasadoru potežici koji su ubijeni u Libiji pod sumnjivim okolnostima. Da sad budemo do kraja... što se kaže iskren. Ja sam čitao tekst Peđe Popovića u tabloidu još pre 2 godine i pa još jedan, u kome se neprekidno pominje da su smrti naših radnika u ambasadi u Libiji dakle direktno vezane sa trgovinom oružjem i sa Aleksandrom Vučićem koji je tad bio ministar odbrane. Ajde, ne bi da kvarim sad Mariniki uživanje da to izbacuje deo po deo, da ga secka sec po sec, ali da li ti možeš meni i gledalcima da kažeš šta se tu u stvari krije? Zato što odjednom ovaj Ćale od Nebojše Stefanovića deluje kao mala afera u odnosu na... Kriju se pare. Mislim, ogromne pare. Marinika je počela sa tim, sutra će izaći sa novim dokazima umešanosti. Premijerka Marinika. Da, premijerka Marinika koja je inače uspela da prevede sa rumskom zakonom specijalnom tužiocu za borbu protiv korupcije visokih funkcionera, po kome je više stotina ljudi procesuirano u Rumuniji. Ta žena koja je tamo to radila je postala tužitelj Europske unije. Marinika je dala veliki posao, pošto zna rumunski, prevela ga, pričala s tom ženom, pravnici, to će biti jedan od prvih zakona koje će neka nova vlast usvojiti. Ona je hrabra, jedna žena, to svi mogu da vide, ničeg se ne plaši. I ona je počela s tom pričom, povezala mnogo tih ljudi. Iza svega stoji i sad se naravno pojavljuje dodatno opet ta priča da ovi ljudi koji su oteti u Libiji, pa ubijeni, pa ubijen ambasador, da sve to ima sa nekim, ima neke veze sa oružjem, sa dugovima, šta je kome isplaćeno, šta nije. Suština svega toga su pare. Znači, ja imam jedno prosto pitanje. Znači, prvo daj da to, što priča Nebojša Stefanović, njegov otac nema veze s tom firmom, kako nema veze kada papiru koji da uzbunjivač Obradović lepo piše da je bio član delegacije te firme koja je došla na razgovore u Krušik oko kupovine mina. Znači, 1/1. Suvlasnik je firme s tim čovekom koji ima ovu drugu firmu koja se bavi oružjem. Znači, mislim, ima 150 dokaza. Znači, ajde to da stavimo sa strane, to Nebojšina priča. Imam samo prosto pitanje. Da li se tata na Nebojšu bavio oružjem i pre nego što je sin Nebojša postao ministar policije koji daje dozvole za to? Odgovor da ili ne, odgovor je ne. Tata na Nebojšu je radio u pošti. Bavio se manje stresnim poslom. A tata na Nebojšu sad šeta sa 300.000 evra u džaku i kupuje hotele, u rancu, izvinjam se, i tata na Nebojšu se bavi trgovinom oružjem. Prema tome, ne može više bude Nebojša na tom mestu nikako na toj poziciji. Ali vidiš ti koliko se oni prave blesavi. Znači, to je već opasno. A čekaj, SDPR čovječe propada koji inače se bavi time. Oni kažu, ne, ne, mi smo super. I sad izađe tekst ovog sjajnog novinara ovog Cvića u Ninu i sad ja to čitam. SDPR duplo manji prihod nego pre 2-3 godine. Duplo manja dobit nego pre 2-3 godine. Krušik u blokadi, blokadi računa 4 godine. Ali Krušik proda privatnicima za manju cenu nego SDPR-u,
oni se puta pet ugrade i sad prodaju tamo po tim arapskim zeljama. I kao, to je sve u redu. Pa ti shvataš koliko je para tu ukradeno do države. Pa čekaj, sad kao ti ja odem u Krušik, bez ničega, pošto nisu ni avans plaćali. I kažemo, može nam jedno 100 kila ovih bombi, a od ovih zelenih zapakujte 50, od ovih crnih 80. Oni kažu, može, izvolite, delujete pristojno vas dvojica, i mi to tapnemo negde puta 6. Čekaj, a što Krušik prodaje po 3,5, kada prodaje po 18? Može Krušik po 13,5 da proda, recimo, tom dalje. Znači, u ovoj zemlji se sve otima. Otima se od države prodaje oružja koju svaka država koja proizvodi radi, nije to sporno. Ali se to prebacuje na privatnike. Sve se otima. Ovde su stepeni krađe neviđeni korupcije, ali najbolje se branimo tako što vidimo to Đilas ukrao sve opljačko, napravio. Evo ljudi, ja tu 7 godina nisam vlast. Jer može me, pokrenite neki postupak, hajmo neko tužilaštvo, hajde kažem, ukrao sam to. Hajde vidimo malo to. Znači, kad je bezakonje ovako kako vlada ovde već godinama... Ti si uzeo Informer sad. Da, čekaj, samo sekund. Morate kaži na naslovnu stranu Informera koji se zaboravlja. Pa nije ta, taj ništa. Ali moram da te pitam samo nešto. Znači, pošto je to bezakonje, ok, i jedan od oblika borbe je bojkot takvih institucija kao što je ministar policije. Kako ti gledaš na Zapad koji neprekidno i na naše zapadne prijatelje koji neprekidno ponavljaju kako bojkot nije najbolje rješenje. Ili vam oni ovako, oni javno kažu nije najbolje rješenje, a ovako kad se nađete kaže samo ga rokaj ti moram ja da... Ne, ne, isto. I stvarno misle da je... Da, pa zato što oni imaju jedan problem, ljudi. Oni 7 godina podržavaju čoveka koji mi obećao će potpiše predaju Kosova i nezavisnost Kosova i oni su mu sve dozvolili. Oni su dozvolili da uništi medije, da uništi pravosuđe. Oni su mu dozvolili da od ove zemlje napravi koloniju u odnosu na pola sveta, što im odgovara, malo dobijaju kvalifikovane ljude za razne poslove. I sad treba dođu i kažu, mi smo se zezmuli, znaš, ovaj Vučić ništa nije uradio. I to baš ne ide tako. Oni bili najsrećniji kad bi mi eto ušli u taj parlament sutra uz nas, mi smo protiv, ali on izglasa model 2 Nemačke, ulazak Kosova, nacije ili priznanje Kosova, i onda je taj problem Kosova rešen. Naravno, taj problem Kosova ne da nije rešen tako, nego za nekoliko decenija vodi u novi rat, mislim što pokušamo da im objasnim, ali nas manje slušaju, ali to je njihov stav. Oni svi imaju problem, ako cela Evropa ima problem, ako opozicija bojkot izbore, jer onda će neko tamo da pita, šta radite vi s tim čovjek, kako je moguće neko bojkot izbore? Ja njima iskreno kažem, ljudi, a koji mislite mi ćemo sutra neke akcije pa ćemo kao štrajkujemo glađu ispred Skupštine? Mi ćemo štrajkujemo glađu ispred Evropskog parlamenta, samo kod vas ćemo dođemo, Brisel. Tu ćemo sedemo na stepenice. Da vi političari objasnite vašim medijima koji nisu ovakvi, otkud ovih 10 ljudi došlo štrajkuje glađu u Brisel? Pa nas izbacite iz te Evrope, nije problem uopšte, mislim, iz Evropske unije. A nemojte bre više da, ja sam rekao tu reč, sećaš se u Utisku nedelje, da oni nas, da izvine ovaj narod, zajebavaju, mislim. Jer oni ljudi nam pričaju, malo te institucije se poprave, a moji 45 dana predizborne kampanje, da budete zastupljeni. Čoveče, bre, 1416 dana nas nema nigde, osim ovom. Osim u tome. I onda nas pljuju svuda i sad mi kao dođe Dragan Đilas, popne se na televizor, što kažu naš narod, i kaže, ja nisam lopov, nisam ukrao 600 miliona, a građani Srbije kažu, e, dobro si nam rekao, sad ti sve verujemo. Ma ne, oni dalje misle se mukro šestogo. I tu ko ženu. Izvini, Marko, mi smo došli od toga da moja bivša supruga treba da piše demanti da sam ja njom tuko pred detetom. Što sam ja odbio, ona mi rekla, ali Dragane, naše dete će da dve godine ukuca na Google tvoje ime i prezime i izaće to. I misli se to desilo. Pazi, demanti u kome žena kaže, moj bivši muž, otac moje dece me nije tukao. Mislim, dok li nas dovodite, ljudi? Dokle vi nas dovodite, mislim, do tragedije. Demi, Nuši, dođe vamo. Šta te mučilo za naslovnu Informera? Šta si teo da kažeš? Ne muči mene ova naslovna Informera. Ma ne, ne, nego za to što si teo da kažeš. Mene muči to što na osnovu tih Informera i ostalih i ovi mediji koji jesu mediji koje ja mogu da mislim da su okej, nisu okej. Imam ja puno primjedbi na N1 i na razne te, na neke medije, ali oni jesu, oni rade ono što misle da treba. Onda oni na osnovu ovoga što i pišu nama postavljaju pitanja kad dođu. Da li shvatate da ovaj Informer, ne ovaj broj, je objavio da će slagaću datum, a 2. septembra na osnovu ruskih podataka vanzemaljci napasti zemlju. Znači, i da će napad trajati od drugog do nekog. I Voja Žanetić komentarač. Ali čekaj, čovjek je to objavio na osnovnoj strani. Ruski obaveštajni podaci kažu vanzemaljci napadaju zemlju
u tih tri dana septembra. Pa dobro, to je Informer, mislim. Pa da, ali taj Informer objavi sad ovo, razumeš? Ne, pa dobro, to je... N1 treba, razumeš, i ove emisije treba ipak da dostignu ovaj nivo da se sa ovim stvarima na ispravan način nosimo. Ljudi veruju to. E, ali čekaj. Meni je pričala Olja Bećković kad smo bili u Utisku nedelje kako njena komšinica kad je pročitala tekst u Informeru da ja njoj pretim zbog niskog rejtinga, rekla ja ostaćete bez emisije. Ona kaže zašto? Ona kaže pa pisao u Informeru, mislim. Evo i ovde si na naslovnoj strani. Promašaj se, pokazuješ Dačića. Ne, bre. Si normalan, bre, malo pomeri ovaj prst. To sam ja. Ej, Bože, šta će meni da se... Evo ga, Sergej sa pljugom. Ekipa, šta se dešava ovo, čoveče? Šta se to dešava u Informeru od subote? Osim što Bastaću preti 10 godina zatvora i volim samo Duška, JK kaže. Opet svi protiv Vučića je vest. I sad idemo odmah na to. Ali oni ponižavaju saradnike Vučića. Izvini, nisi primetio to? Pa da. Čekaj, Vučić je u vlasti i sa Vulinom. Ako su svi protiv Vučića, znači i Vulin je protiv Vučića, tako? Rezultat ove... Vučić je u vlasti sa Pupsom, znači i Krka je protiv Vučića. Vučić je u vlasti sa Rasimom, Rasim vlasti sa svima, znači Rasim je protiv. I Vuk Drašković je protiv. A Nenad Popović? I Nenad Popović je protiv. Znači svi su protiv Vučića. Ili ti ljudi, pošto ih ne pominjate, ovde su nebitni. Nemojte vređati, oni svak... Opet svi protiv Vučića, bruka, raskrinkajni tajni politički dilovi Ivice Dačić i Đilaso. A kako? Pazi sad kako. Tako što je Sergej rekao, u poslednjem razgovoru sa Dačićem, pošto on ima običaj da me zove zbog svega i svačega, obično kad ga ja ili Bane ispljujemo na televiziji, rekao mi je, pa šta opet, pa što opet mi smo drugari? Ja mu kažem, Dačiću, tvoja partija se zove SPS, dakle Levica, ja sam za Levicu Srbiju činio više nego ti i tvoja partija za poslednjih 25 godina, je li to tebi jasno? On spusti slušalicu i tad se nismo čuli. Znači, to je početak vesti. Možeš, mogu te zamolim jednu stvar? Ne mogu, Nušije, pokaže ovako kako izgleda u stvari Informer. S jedne strane je jedna ozbiljan tekst da su svi protiv Dačića, a s druge strane da li za karte 70.000 evra samo bi pokazale da ne kažem šta. I sad građani Srbije, ljudi čitaju ovo i kažu ovo je ozbiljna novina. Meni to deluje neka ozbiljna, nego kompletna novina. E, ali pa i sad dalje. Komentarišući ove navode, i ovo je sad cela vest, Ivica Dačić kaže za Sergeja. On je lažljivi gad, iznervirao se Ivica. Ima zadatak da me napada i stvara razdor između mene i Vučića. Pa šta je pričao pre nedelju ili dve? Je li govorio da su mi nudili pare da me zameni u vladi misleći da ću da nasednim i da napadam Vučića? Sada hoće da kaže da se njim koketira protiv Vučića, a mene je prošle nedelje nazvao govedom. Dakle, to je to, a zaključak... Nema veze, svi su protiv... Kad ste vidjeli u medijima koji su pod Đilasovom kontrolom da napadnu nekog drugog osim meni ili nekog iz SNS? Znači, ima... A koje su mediji pod mojom kontrolom? Nikad. N1, naprijed. A, da. To on tako misli. Ili možda i moja emisija, ko zna. Ali iza mene će ostati putevi, uvećanje plata, investicije, fabrike, mostovi, pruge, žutim... podsjetano, nemam luksuzne nekretnine i tajne račune i neću da bežim. A što Informer koristi ovo žuto kad su žuti lopovi i demokratska stranka? Zašto ne promijenio u boju? Znaš da je Vučićević ima, on ima i tu žutu prošlost. A ima, on ima razne prošlosti. Kaže, pazi sad, nemam luksuzne nekretnine i tajne račune i neću da bežim. I da pitam ove Đilasove, šta ćete da radite? Da me ubijete? Svi zajedno sa Dačićem se skupite, ne plašim se. Misli ti da može normalan čovjek ovo da izgovori? Ali pazi, ovo je ozbiljna stvar. Oni su napravili od Sergejeve zebancije ovog Dačićevog piždenja i njegovog lupetanja napravili su naslovnu stranu da opet svi protiv Vučića, koja je rezultirala, vidjet ćemo u alu, odnosno neću čitati. Pa je rezultirala jednom gorom stvari, da je jedna televizija koja... je ozbiljna. Hitna sednica predsjedništva SNS da vide koga će... Jedna televizija koja je ozbiljna, N1 juče u svojim vestima kao glavnu temu dnevnika ima da li je zaista tačno da Dačić i šta se tu dešava Dačić, Vučić u opoziciji. Ljudi, bre, šta vam je? Znači, sve je spinovanje. Sve što se objavi u svim ovim novinama, sve što kaže Vučić, sve suprotno od toga, shvatite više, nemoj više reagujete, nemoj više reagujete na te stvari, šta vam je, ljudi, bre? Ne, dobro, kad se pročita tekst, jasno je. Pa znam, ali evo, neka odu dalje od naslovne strane. Najnijedan se priča o tome.
Ljudi, oni 15 dana pričaju da neko palio knjigu, nije palio knjigu kojima. Dajte bre, više bre, ljudi, ovo je spali kuću. Udarnim... Ove tuku, ove prebijaju, evo, ovi se ubijaju na pumpi. Znači, sve to, ajde mi da vidimo da li se sago jedan iz SSP-a uz ovog izbije koji je došao sa knjigom da je pali, pa mu pomogao i tako dalje. Čekaj, o čemu pričamo mi? Udarne vesti na četvrtoj strani, presuda protiv Insider Team DOO Dragan Vučićević, u sporu sa tobom moraju dati plate 100 hiljada dinara, ti straži 400, to se odbija, ali presuda je objavljena. Ali nije cela, znači odmah ti kažem, ovo ko je pročit, pa fali još šta su pisali o meni, mislim. Suština... A nisu obrazloženje stavili. Ma jo, samo da treba platiti 100 hiljada dinara zbog povrede ugleda. I vidim da su dobar deo posvetili tome da se odbija tvoj zahtev o 400. Pa mi tražimo 500, oni daju 100. Ali u svakom slučaju, ja imam 80 tužbi sad trenutno. Eto kako se obogatio Dragan Đilas. Mogu ti reći, razmišljao sam na 80 tužbi do 100, uskoro stići do 100, uzimam i malo vremena. U sredu imam dva suđenja, jednu 10 sa Vesićem i jedan sa Željkom Mitrovićem. Na tih 100 suđenja je negde će biti prihod, Boga mi, oko 200.000 evra. Samo ti kažem, malo li je na ovu skupoću? Naravno, ja te pare dajem... To ti je čovjek, lepe se pare na njega, pa čak i kada tuži informaciju. Tako da bi ja mogao da, ako prestane se bavim politikom, bilo što radim, samo da ih tužim i da jedno 3-4 sledeće godine zarađujem neviđenu lovu, a te pare idu za decu humanitarne svrhe, tako neka korist od njih, ali insistirat ćemo da objave celu presudu. Kurir ima, Alo ima, Informer ima, sad će stizati i ostale, pa da vidimo, gospodo... Na kraju ćete nekad morati da objavite da ovaj narod čuje da ja sam imao, druže Marko, u 5 dana ovako, ponedeljak sa velikim Mlađom Đorđevićem i Grigorijem, hoću proglasiti patrijarha ludim, da bi izabrao za patrijarha ne znam ko. Vidio sam i to. U sredu sam nacista i fašista, jer sam organizovao paljanje knjige i ubistvo Vesića. U četvrtak neki šitori kolju neke Srbe, pa to je kao sad me malo pokrilo, pa nisam, a u petak Informe naslovna da sam podržao silovanje Oliverijovićević. Čekaj bre, ljudi. Znači, to čak ne možeš ti nasmeješ na to. Imam bre, 3 ženske dece. Kako vas nije sramota, bre, da napišete da podržavam silovanje neke žene? To je sve, Marko, druže moj, u 5 dana. 5 dana milioni ljudi to pročitaju. Evo i sad su prešli novih 5 dana. I ti ja se zezamo sad s tim. Ali ja idem ulicom, mene ljudi pljuju na ulici. Mene vređaju na ulici. Mene vređaju pred decom na ulici. Znači, sve se to dešava u ovoj zemlji. U zemlji u kojoj od toga da neko pomisli da će učiniti uslugu Srbiji da me liši života i da ja više tu ne uništavam tu Srbiju, dajem Kosovo, Crnu Goru, kradem, bijem, silujem, ubijam, je mali korak. Takvi smo s vremenom. Evo, samo da ti kažem, moj ugao, Aleksandar Jovičić, funkcioner SNS o istrazi protiv Bastaća, niko nije jači od zakona i države. Niko ne sme da koristi funkciju kao paravan za svoje prljave poslove. Ma ko to bio, zvao se on Đilas, Obradović ili Bastać. Ili Vučić, samo fali ta reka. Fali, ne, nema. A ti nikad ne pročitaš do kraja, te ti dođeš samo prve 3 strane i preskočiš, mislim. A tamo ima genijalni stvari. Ok, evo, ima, evo, ako hoćeš, daj, dođi Nuši, aj, kad već, traži. Evo, dobit ćeš. Imaš jedan specijalan, to ti je dodatak Informera. To je nešto pristojno, što je? Nije pristojno, sad ćeš da vidiš. Evo, gledaj tamo na... Ajde, dođi još. To se zove Ljuav i Avlje. Znači, to je poseban dodatak posvećen Vučiću. To nemojte misliti da je ljubav i zdravlje, nego Ljuav i Avlje. I nikada u ovom dodatku se ne vidi ljubav i zdravlje, ali se Av... uvek vidi. E, ostalo nam je malo vremena. Đilas ispumpao milione iz fonda. Naslovna strana Aloa od nedelje. Dobro, neću ni da... ajde, to je reč o fondu Ljuba Davidović, ali uplatio kamate 24.000, ispumpao novac 22.000. Ja sam 24 miliona, izvini, ja ko mali, počeo sam se frljati. Prvo su me 3 godine napadali da od kamata na dug Demokratske stranke uzimam pare i bogatim se. Onda kad sam ja rekao da sam sve te pare prebacio na fundaciju koju je osnovna Demokratska stranka, Ljuba Davidović, Razvoj demokratije, onda su me napali da ispumpavam pare. Kako ja ispumpavam, šta radim? To niko živi, ne može da povata, ali... Ne, ja nisam, ja sam čitao, 2 puta sam čitao tekst. Ali ova slika mi nije loša. Dobra je slika, dobra je slika. Daj, Nuši, da vidimo jednu na kojoj je Đik ispo lep. Mislim,
sad relativno lep, pošto, šmeksi, šmeksi. Pošto je priroda neke stvari dobro, regulisala. Dobro, da, u odnosu na prirodu, ali, na prirodu izbazi, šmeksi si ispo. Obično su one slike, ali ti si me spojio s Dačićem, pokazio si Dačićem u sliku ne, i govorio Đilas. Ne, stavio sam prst na Dačića da bi se ti lepo video, a ne... Molim te to svaki put, ako emisije naglasiš za svoje gledalce. Zebavaj, zebavaj. Znači, moramo da preskočimo hitnu sednicu predsjedništva SNS. Rusi demantovali Đilasov SZS o slini. Čekaj, stani. A ovo, vidim, opet nisi pokazao. Mamuti u piku. Ha, da. To su bre ozbiljne novine, bre, mislim. Mamuti u piku. Šta, mamuti? Mamuti u pinku. Možda, mamuti u pinku, pa to je isto ružna reč. Zato, daj Nuši, ajde vidim. Mamuti u pinku. Pinku, bre. Nemoj da si sad to... Daj malo da čitam to što si uzeti, kad si već kupio. Čekaj, stani, zato što nam je ostao minut. Imamo dve stvari. Palmer će tek udariti na Srbiju, mrzi me. Ali ima na strani 10, evo počinje razvoj, gotova konsolidacija, kaže Siniša Mali, vezano za budžet. Ali anketa o sudbini, i s time ćemo završiti emisiju, anketa o sudbini Starosavskog mosta ubedljivo vodi predlog da most bude premešten u park Ušće, a kao što znate, Vesić Putnik kroz vreme je ovo i predvidio, on je bio u budućnosti, video je rezultate ankete, vratio se u prošlost. Čekaj, da li si igde na svetu video most u parku? Da li si igde video most u parku? Ali čekaj, vaša zamisao, mislim, zamisao, koliko sam shvatio Saveza za Srbiju, jeste da se izgradi most pored ovog mosta. Znaš šta, tu ima puno stvari. Prvo, taj most pored mosta, samo da se tako proširi, dovodi još saobraćaj u centar, nije to baš tako jednostavno. Beograd treba dobije metro. Druže moj, niko nije svestan činjenice da nije bilo te nasilne promjene vlasti u Beogradu. Sljedeće godine, 2020. bila bi prva linija metroa gotova od Zemuna Novog Beograda, pored tog mosta do vrha bulevara Kralja Aleksandra. Znači, to je činjenica. Šta će nam vidjeti kako je dobar gradski prijevoz? Ovdje je suština. Niko nikad na svetu nije rušio most osim u vreme ratova. Kao što nikad niko na svetu nije ni pomerao glavnu železničku stanicu iz centra, ako ima u centru. Nemoj svi gradovi u centru, ali ko ima ne pomera. Znači, nikada niko nije pomerao most. Ljudi, mostovi spajaju, nikad ga niko ne ruši. Ako ti treba još za saobraćaj, pa napravi pored njega, bre, proširi taj most. Ružan, bre, za ovo, ne može Žika Šarenica. Ne može Žika Šarenica iz Beograda na vodi gleda o ružni most nemački nacisti. To je problem, Beograd na vodi, pa im smeta, ne dopada im se most. Taj most je deo Beograda. Taj most je neki čovjek četvrte rizikujući glavu spasio. Znači, ljudi, pa da ste, bre, normalni, počne prebacite most u park, mislim, menjate istoriju. Znači, ja kad sam to čuo, ja sam 10 puta gledao taj snimak, mislim da sam ovi moji mangupi izmontirali, razumeš, uzeli malo, on priča o nešto o parku pa ga spoje. On čovjek kaže, i dolaze ljudi u park Ušće i nemaju da ja popiju kafu. Šta je logično rješenje? Pa prebacimo most da napravimo kafiće. Alo, tigre, reći ti svi u Beogradu, mogu kafići i bez mosta, bre, čovječe, shvati to ako ti trebaju, ako ti potrebni kafići. Dobro, Dragane, hoćemo mi da spasimo taj most? Pa morat ćemo. Moramo ga spasimo, od što je ovo ludilo. Pa dobro, vezivat ćemo se za most, pa nek nas odvezu jednog po jednog, mislim, pa će novi da dođe. Ljudi, šta vam je, bre, nemoj da menjate istoriju, dozvolite da nešto ostane, da niste uništili, mislim. Evo ti ruka, hvala što si bio gost u 400 stepeni, što smo zajedno uživali u silnim tvojim slikama, naslovnim stranama, neverovatna zvezda, dragi gledalci, Dragan Đilas. Da, izdajem CD-ove, kako bi mi dobro išlo, bio bi najpopularniji. Da napuniš arenu. Lagam mi to nekoliko koncera. Napuniš arenu i pevaš o tome kako si proneverio pare u fondu Ljuba Davidović. Ne, pevam, samo se pojavim, brate, sa ovom popularnošću, mislim. Dakle, spektakl, ja ne znam da će veća zvezda tabloida biti ovdje, jedinu Kiju Kocka ako dovedem, ako uspijem da dovedem. Tu je borba. Ili Luno Đogani, ali tu ste negde. Svaka ti čast, drž se, ne daj se. A mi se gledamo u uobičajeno vreme sljedećeg ponedjeljka u 9. Hvala što ste uz našu 400 stepeni.